Ćao, ja sam Stefan, danas ću snimati Minecraft preživljavanje, dobrodošli u šestu epizodu. Uglavnom, ljudi, nešto što trebamo ovdje sada da uradimo je da vidimo što se tiče ovog irona i ovih ostalih stvari, da vidimo da li ćemo nešto da napravimo od toga. I također sam planirao, ljudi, ako nemamo već ništa drugo da radimo u ovoj epizodi, da idemo da istražujemo kao kontate, ono, da idemo da pronađemo nešto, da lutamo malo po cijelom svetu i to. Pošto, na primjer, ljudi, da uzmemo kosti i da probamo da nađemo psa, na primjer to. Ili, na primjer, da recimo sad, šta drugo možemo da uradimo? Da uzmemo, kako se zove, i da probamo da nađemo sedlo za konja, zato što pored kuće imamo gomilu konja, a bukvalno, ono, nemamo pojma kako se zove, gdje možemo da nađemo sedlo. To jest, mi bismo lagano našli sedlo kad bi bilo sedlo, kontate, ljudi. I okej, također bismo u skorije vreme mogli da napravimo ono čudo za enchantovanje, znate, ljudi. Nego sada kada smo se spremili za to, kao da idemo napolje i to, čekaj da napravimo nešto od ovoga. Čekaj, jel se beš ovako pravi papir? Okej, dakle, možemo da pravimo papir i šećer. Ajde, ovi papiri će nam trebati, ljudi. Neće nam trebati sada, u kontate, ono. I ovako, uzet ćemo ove kosti u slučaju da pronađemo psa, to jest kjera. Okej, ne znam da li će nam 10 trebati. Ajde, 5 ćemo da uzmemo, valjda neće trebati 10. Ako nađemo nekog vuka, mislio sam na vuka, da možemo da ga pripitomimo. Dakle, stvari koje bi bile korisne da pronađemo je ili neko selo, ili za vuka, ili da nađemo vuka, ili selo u kojem možemo da nađemo krompira i to, ili da nađemo sedlo za konja. Znači, nešto da nađemo, ljudi. I nešto što sam još morao da napravim kad već idemo ovako da utamo i to, moramo da napravimo krevet i ovaj, kako se zove, crafting table. E sad, ne znam što sam napravio ovaj kompas. Mislim, ono, ko da će da nam treba. Mislim, ono, vidite da taj kompas ni sam ne zna gdje da gleda i to. Ne znam kako, zaboravio sam kako se to podešava i u koja već fora s time. Ne znam stvarno što sam to napravio, ljudi. Uglavnom, idemo, znamo koje su nam koordinate kuće, -204, 222, tako da nam to ni ne treba. Uglavnom, na koju ćemo stranu da idemo? A idemo na onu stranu tamo, znam da tamo imamo onaj, kako se zove, razna čuda poput, šta beš uopšte imamo tamo? Znam da imamo kao, kako se zove, ovdje negdje, na koju tačnu stranu, ovdje ili tamo negdje, da imamo ono kao posebno drveće, ljudi, ne znam kako se to zove. Uglavnom, to bi bilo isto dobro da se istraži. A inače, ovdje, ljudi, imamo snijeg, kao što možete da vidite, što je isto dosta zanimljivo. I bilo bi zaista najbolja fora da nađemo sedlo, ljudi, zato što bismo onda mogli da koristimo one konje. Uglavnom, ovdje se nalazi to kao posebno drveće, zaboravio sam kako se to zove. Okej, ljudi, imamo tu i neke pećine i to. Uglavnom, ovdje smo sve već bili kroz ova tu mesta, ali ajde da idemo kroz ovu šumu ovdje. Zaboravih kako se zove ovo drvo, ajde da iskopamo jedno ovo drvo, pošto će nam možda trebati, a je taman i da vidimo kako se zove. Okej, to je tamni hrast, znači kao, isto kao ono obično drvo, samo što je tamne boje. Uglavnom, cijelo to drvo ću da uzmem. Okej, ljudi, dobili smo i jabuku i sadnicu za ovo drvo, ali ako se dobro sjećam, mislim da nam trebaju 4 takve sadnice da bismo opet zasadili isto toliko drvo. Uglavnom, idemo ovdje dalje i ja ću vam u editu katovati ono i ostavit ću
delove u kojima pronađemo nešto zanimljivo, dok mi se učitaju ovi čankovi druže. Ok, ljudi, inače otišao mi je mač. Tako da ćemo morati novi da napravimo, samo čekaj da mi ovaj crafting table, ok, tu je. I maknut ćemo ovo odavde. Ok, dakle, uzmi ove štapiće i pravi novi mač. Ok, to je to. Dakle, imamo ponovo mač i uzimamo ovaj crafting table. Inače, jel to pada noć, jel se meni čini? Čekaj. Bio sam našao tu neke ovce. Ljudi. Da, noć je pala, kao što možete da vidite. Nećemo da pustimo da padne noć onako i da se sponeju svi ovi. Zato što znate onda ljudi, neće to da bude dobro. Ok, ljudi. Našli smo močvaru, kao što možete da vidite. Što je dosta, dosta zanimljivo. I ovi čankovi mi se nenormalno sporo učitavaju, kao što možete da vidite. Tako je to kad igram Minecraft na kompjuteru koji je toliko star. Čekaj. Ako su se učitale ovce, daj učitaj mi onda i ovo ostalo sve. Uglavnom, ne znam da li da istražujem ove delove ovde. Gdje je ta močvara, možda da pronađemo onu kuću od veštice. To bi bilo dosta, dosta korisno da se pronađe ljudi. Pa ću malo i taj deo da istražim. Ali čini mi se kao da je ovo neka manja močvara ljudi. Ne mogu ništa da istražim ovako kad neće čankovi da mi se učitaju. Ok, ljudi, našli smo malo ajrona koje što možete da vidite, što će nam također kasnije biti dosta, dosta korisno. A možda bi bilo dobro da nađemo pustinju i da nađemo piramidu, zato što se tamo često zna naći sedlo za konje ili tako nešto. Mada ne uspevamo tih građevina i tako toga ništa da pronađem, ljudi. Za sada, ali ajde, tražit ćemo dosta pa možda i pronađemo nešto. Samo što će nam gomila ovih ovci trebati, zato što ima da ogladnimo ljudi od ovolikog tričanja i to znate kako. Ok, ljudi, ovdje smo pronašli neku vrstu ravina što je dosta, dosta zanimljivo. Meni igrica bukvalno nenormalno laguje dok mi se učitavaju ovi čankovi. I čekaj, znači, ne znam da li da idemo ovdje. Mislim, nisam ja da istražujemo rudnike, nego da istražujemo ovako sve i to. Tako da nećemo to ipak sad. Tako da ovaj ravin ne vjerujem da će ikad biti istražen. Stani samo da vidimo ima li nešto baš, baš zanimljivo što bi me nataralo tu da uđem. Nema šanse da ima, tako da samo idemo dalje. Ok, ljudi, bukvalno ništa nismo pronašli još uvek, osim gomile ovaca. I moram opet prespavati zato što opet pada noć. Ok, zaista, ljudi, kontam ono da ću da snimam video jedno 3 sata, a da će biti katovan da traje jedno 15 minuta. Takav osjećaj imam, ljudi. Zato što ono, druže, ništa ne pronalazimo uopšte, a već toliko dugo tražimo sve. I kao što vidite, svo vreme mi ide ova hrana i svo vreme moram ovaj hleb jesti, kao što vidite, zato što svo vreme trčim i svo vreme ništa ne možemo da pronađemo. Ok, našli smo zombija barem, mada šta će nam zombi. Ok, opet smo naišli na neku šumu, kao što možete da vidite. I tu se plus nalazi... Ok, ljudi, vukove smo našli, napokon da smo nešto uspjeli, ljudi. Dakle, kao što možete da vidite, pronašli smo vukove, ljudi, samo što mi se nikako ne očitavaju ovi čankovi, dobro je. Kako ćemo da siđemo ovdje, valjda nećemo dobiti puno fall damage-a. Uglavnom, treba nam jedan vuk. Ok, nemojte da padate odatle, druže. Ok, iz prve smo uspjeli da ga pripitomimo. Ok, dakle, ti ćeš nas sada pratiti. Vidite kako dobra stvar, ljudi, uspjeli smo vuka da pronađemo i da ga pripitomimo. To ispada sad kao da imamo psa, ljudi. I ovako, čekaj. Kako ćeš ti ovuda? Ima lik da dobije fall damage, ima nekako da padne odatle. Tako da idemo ovuda. Al druže, jeste da ja igram na dva čanka, ali ne razumem zašto ne možete barem malo brže da mi se učitate. Jeste da
Imam slabu grafičku, procesor i to sve, ali ono, druže, bar malo bliže se učitajte. E, imamo ovdje ove pečurke, to će nam isto nekad možda biti korisno, tako da ćemo da ih pokupimo. Inače, pun nam je ovaj inventar sad, ja mislim. I Vuče, da vidimo da li on može da sreši krave ako je mi napadnemo. Da, izgleda da može. Vidite, ti vukovi su jako, jako korisni ljudi. Inače, ova koža će nam definitivno trebati. E, vidjet ćete i sami zašto, tako da nam je korisnija od one piletine koju smo bacili. Inače, ljudi, uzet ćemo i ovo drvo, ne znam je li to... Čekaj, je li to ono isto drvo? Ne, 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 nije. Moramo nešto da bacimo da bismo uzeli to drvo. Ok, šta ćemo da bacimo, ljudi? Većina ovoga nam treba. Imamo gomilu jabuka, što je najjače. Pa šta ćemo da bacimo od ovog, ljudi? Mislim, ono, većina toga nam ovdje treba. Ok. Ne znam onda kako bismo uzeli ovo drvo, čekaj. Bilo bi korisno da dobijemo mladicu od ovog drveta. Da možemo sva ovo drveće da zasadimo, čekaj. Šta će meni ovoliki krampovi, mogu kramp da bacim i čekaj. Ovo je smreka, drvo se zove smreka, ok. Inače, bilo bi jako, jako korisno da dobijemo mladicu od tog drveta, inače ovako nam ništa ne znači. Mislim, to drvo mi realno toliko ni ne treba ovako, ali bi mi mladice možda trebalo, ali mrzi me sad da čekam da to padne tu i to. Tako da idemo samo i čekaj, da damo našem vuku ovo meso, da mu bude pun health, ok, pun mu je health, ja mislim. Inače, vukovima dajete kao to, kako se zove... Kosti su da ih pripitomite samo, a meso je da ih inače hranite. Mislim, verovatno svi već to znate, ali korisna stvar je to što po repu može isto da se zna koliko helta ima vuk. Ok, čekaj. Nešto smo pokupili iz goda, nemam pojma šta, nije ni bitno. Ok, ljudi, došli smo negdje gdje ima još vukova koje što možete da vidite. Čekaj, da li još njih da uzmemo? Mislim, kad imamo ovoliko kosti u ljudi, što ne bismo realno? Evo, tri... A ne možemo više, nemamo više kostiju. Trebao sam svih 10 kostiju da ponesem fazon sve vukove koje ovdje imamo da ih pripitomimo. Čekaj, čekaj, ne! Ja kad bih ostavio da tu sede, oni bi tu fazon zauvek ostali. I čekaj, gdje je sad treći vuk? Aha, čekaj, ne, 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 nije to on. Ovaj nije pripitomljen. A evo ga, čekaj, je ono treći? Nije, dobro, nije ni bitno ono, valjda će da nas prate. Uglavnom, pravimo armiju vukova, ljudi. Čekaj. Moramo da pronađemo još nešto, ljudi, mislim, glupo toliko da lutamo, a da nismo našli ništa, ljudi. Čekaj, koliko smo daleko otišli od kuće? Ne! Pa polako silazite odatle, šta radite vi? Ali tri vuka sam pripitomio. 100% sam siguran da sam tri. E sad, gdje je treći? To je jako, jako veliko pitanje. A, evo ga, dobro je, dobro je. Uglavnom, imamo tu još jednu močvaru. Tako da, pored toliko močvara, velike su šanse da pronađemo kuću od veštice. A to bi bilo korisno, ljudi, da pronađemo. Ali, s obzirom na to da ne možemo trenutno da pronađemo, ajde uzet ćemo ovo barem. To će nam možda isto biti korisno nekad. A čekaj, to ni ne može da se uzme. Eto, koliko sam ja pametan. Mislim da može kad imate makaze. Ali ovako ne može. E, inače, uzet ćemo ovaj cvet. Da bismo napravili boju preko koje ćemo da ofarbamo ogrlicu od vuka. Tako možete da im farbate ogrlice. I svi troje će imati drugačiju boju ogrlice. Tako da ćemo morati još neki cvet koji je druge boje da pronađemo, a ovaj treći može da mu ostane kao crveno, da bismo znali ko je ko, ljudi. Inače, nećemo da im dajemo imena jer ne bismo ih zapamtili ovako dok nemamo ono za davanje imena, ljudi. Inače, noć
ponovo pada, tako da opet moramo odspavati ovdje ljudi. Već 3 puta ili 4 je padala noć. Eto koliko vremena prolazi, a mi još ništa korisno osim vukova nismo pronašli. Bilo bi jako, jako korisno da pronađemo pustinju ili tako nešto. Bukvalno nismo ni jednu pustinju pronašli u celom ovom našem Minecraft svetu. Ok, ovo bi moglo biti pustinja, možda i nije, nisam siguran ljudi, ali imamo ovdje ovo kao posebno kamenje od peska, kako se zove ovaj blok, zaboravio sam, ali čini mi se da ipak nije pustinja. Ajde, vidjet ćemo, možda ipak i jeste preko ove vode, ali ipak izgleda nema ništa od toga. Inače, ovi vukovi su se izgubili ili šta već, bukvalno ih nema već nekoliko minuta da se portaju do mene, tako da moguće da su se izgubili. Ako smo džabe ih tražili, pronašli i dali im one koske, onda je to stvarno glupo ljudi. A dobro, mislim, šta ćemo, može da bude da smo dosta daleko otišli. Mada ja mislim da bi oni trebali da uvek mogu da se portaju, tako da ne znam koja je fora što ih nema uopšte. Inače, jedna stvar koju također moramo napraviti je čamac ovdje, zato što kao što vidite kad ovako lutate po Minecraftu treba vam čamac, zato što kontate ono ljudi fora, možete ono, ne možete da priplivate lako ovuda, tako da ono. Ok, čekaj, čekaj, je ovo ovdje pustinja? Ako je ovo pustinje, onda smo ubili jackpot ljudi. Pustinja mi je tačno trebala, daj mi taj čamac. Znači, bilo bi jako, jako dobro da je ovo pustinje ljudi. I malo sutra je pustinje jedno kao ostrvo od peska i ja mislio, e, možda je pustinje ono, ali stvarno ima ovdje dosta peska, ali ne možemo reći da je pustinje zato što nema ovaj, to jest ima i dosta zemlje i to, ali da li je to dovoljno peska da možemo tu pronaći, kako se zove, ono, piramidu? Ako jeste, onda bi to bilo dobro za mene. Ok, moramo nastaviti sa našim čamcem ovamo. Ok, ljudi, toliko sam puno plivao i nema bukvalno ničega, samo voda. Tako da se vraćamo nazad, ljudi. Zato što očigledno nema ničega ovdje, tako da vraćamo se nazad ljudi. Fazon ono, otišli toliko daleko da ima samo vode ljudi. Mislim, ima nešto i dalje sigurno, ali me mrzi to da idem toliko daleko sa tom vodom. I bilo bi korisno ovdje nešto da pronađemo ljudi, jer stvarno ono, šta smo pronašli? Samo smo pronašli 3 vuka i sva 3 vuka smo izgubili. Mislim ono, stvarno nije to neki uspeh, ali dobro. Uglavnom, moramo negdje da nađemo nešto zanimljivo, ljudi. Nema ničeg zanimljivog ovdje. Okej, stvarno je jako, jako dugačka ova voda, fazon neko more ili nešto. Mrzi me to toliko puno da pratim ljudi. Ali stvarno ne kontam gdje su nestali oni vukovi, jel je moguće da se vukovi izgube ako odete previše daleko? Ok ljudi, ne znam da li da se vratimo kući ili nešto. Čekaj, gdje mi je sad nestao čamac? Bukvalno je nestao čamac. Čekaj, šta sam se zabagovao ovdje ljudi? Ok, ne znam šta se dešava ovdje ljudi. Uglavnom, možda najbolje da se vratimo kući ljudi, zato što bukvalno ne mogu. Ovdje mislim da smo već bili. Da, i da je to ovo. U stvari nismo valjda. Uglavnom ljudi, mislim da je najbolje da se vratimo kući, zato što ništa nismo pronašli na ovu stranu. I ako budemo opet tako istraživali nešto, da idemo na neku drugu stranu, jer na ovu na koju smo mi išli očigledno nemamo ništa ljudi, kao što ste mogli i sami da vidite. Tako da se vraćamo gore. Mada ljudi, meni bi bilo jako, jako korisno da smo pronašli sedlo ili tako nešto ljudi. Čekaj, čekaj, na koju stranu sad idemo? Ok, idemo ovamo pravo i kao što vidite bukvalno tu
tu nam je kuća kao što vidite, tu imamo te baklje koje smo stavljali. Uglavnom nismo uspeli ništa posebno danas da nađemo. Našli smo bukvalno vukove i čekaj, gde sad oni mogu da budu? To ja ne kontam ljudi, bukvalno smo ih izgubili, jel dobro, čekaj. Stavi mi ovde ovaj respawn point i ovaj krevet i ovo ćemo sada da maknemo ovde, pošto nam trenutno ne trebaju. I šta smo sve bili pronašli? Ovo što smo pronašli, šta smo sve korisno pronašli osim vukova koje smo bukvalno izgubili? Dakle, ove tri stvari i ove neke gluposti još. Dakle, pronašli smo neke sadnice za drvo, pronašli smo ovo, pronašli smo ove pečurke i to nam je bukvalno to. Fazon, ništa drugo korisno nismo pronašli. Uglavnom, idemo tamo preko puta, čuj mene preko puta, mislim kontate ono, ovamo preko. Inače, ljudi, bilo bi fora da stavimo kao ovo lišće u vodu da može ovako da se prođe. Mada mi ne bi imalo toliko smisla zato što bi čamac naš to srušio, kontate ljudi. Čekaj. Zato sam bio i pokupio ovo da bih tu postavio, mada imamo mi sa čamcem to da srušimo 100% ljudi. Al dobro, mislim ono. E tako i čekaj da vidimo. Čekaj, jel to ladno opet pada noć? Znači ta noć fazon 4-5 puta u epizodi padne, okej. To je to. Inače, ne znam kako da vratim one vukove, bukvalno smo ih fazon izgubili, kontam ono. Mislim, ne kontam koja fora s time ono, da, ja sam mislio da oni uvek mogu da se teleportuju do vas, okej. Sad ćemo ovako, ljudi. Dakle, preskočit ćemo ovde. I to je to, dakle, može da se preskoči. I zasadit ćemo ovde, au ljudi koliko smo mi drveća bili zasadili već, to je dosta dosta zanimljivo, imamo ovde gljivu ljudi, to jest pečurku, ne znam kako se beše to sadi, to ćemo neki drugi put da zasadimo, čekaj, ja sam skroz zaboravio na koju foru se to sadi, mislim da nam treba voda i tako nešto, ranije sam znao ali sam zaboravio ljudi. Okej, vraćaj baklje ovde, idemo nazad ovde kući i vidjet ćemo ljudi sada, kako se zove, šta ćemo da vidimo ljudi, zaboravio sam šta sam teo da kažem, uglavnom ostavit ćemo ovo i ovo ovde i razmišljao sam da napravimo, čekaj, gde su nam oni papiri koje smo bili skoro napravili, okej, tu su. I koža, ljudi, imamo malo kože kao što vidite. Razmišljao sam da napravimo knjige, ljudi. Dakle, knjige. Ali ne možemo više da ih napravimo, pošto nemamo više kože i ovog. I sad, da li da napravimo onaj enchanting, te, kako se beše zove, onaj sto za enchantovanje, ljudi. Taj table da napravimo, čekaj samo, druže, gde mi je sad, treba nam dijamant i valjda se sećam kako se pravi, mislim da je ovako ljudi, i ovde još jedan obsidijan, da, stol za čarobiranje, okej, stol za čarobivanje smo napravili. Ovo ćemo maknuti ovde, dijamante vraćamo u čest, obsidijan ovde i čekaj. Ovo ćemo morati na neko posebno mesto da ostavimo, da li na tavanu ima mesta? Mislim da nema ljudi. Inače dobili smo achievement u vezi ovoga, čekaj. Čekaj. Gde mi je sad ovo? Da vidimo ljudi, gde nam je ovaj achievement koji smo dobili, čekaj, ne vidim gde mi je to ljudi sad, inače ne znam da li ćemo moći mi da pređemo Minecraft ljudi, pošto nikad nisam kao imao nešto posebno živce za to i to kontate, okej,
Dakle, ovo smo uradili. Ok. Sad moramo da vidimo gdje ćemo mi to da stavimo. Htio sam da vidim imamo li na tavanu mjesta, ali mislim da nemamo. Da, mislim da nema ovdje mjesta za to. A da li ima ovdje u podrumu dovoljno mjesta, čeki. Mislim da nema ni ovdje. Tako da, rješenje za to je da ovdje napravimo sobu. Dakle, ovdje kopamo ljudi. A daj druže, gdje šljunak tu baš da bude, od svega baš šljunak tu mora da bude. Ok, trebalo bi ovo da bude dosta. I uzmemo da iskopamo tako kocku tu ljudi. Tri bloka u vis. Ok. I vidjet ćemo koliko će to da bude ljudi. Ne znam koliko će nam tačno trebati. Kako se beše zove ovo? Andezit. To smo našli, tu vrstu kamena. Ok, mislim da bi ovo trebalo da bude dosta. I vremenom trebamo da napravimo te kao... kako se zovu, one police za knjige ljudi. Inače, nikad se nisam razumeo previše u to enchantovanje i to ljudi, ali... Vidjet ćemo i to kako ide i sve to. Inače, ne znam da li je pametno što trošimo dijamantski kramp na ovo, ali dobro ljudi. Ovako ide mnogo, mnogo brže. Našli smo i ugalj što je najjače ljudi. Inače u blizini mislim da imamo neku vrstu pećine ili tako nešto. Ovaj ugalj ćemo isto da uzmemo. Pošto nam bude možda treba i to. Ok. To je to. I ovo gdje je bio ugalj, to ćemo sve da popunimo ljudi. Pošto kontate ono, da nam ne bude tu ta rupa kao. I čujemo tu skeletone, znači jako blizu imamo i pećinu. Ne znam šta da kažem što se tiče toga, koliko nam je dobro što imamo tu pećinu, ljudi. Ima svo vreme njih da čujemo, tako da bi bilo bolje da istražimo tu pećinu vremenom. Ok, moramo da vidimo ovdje sada gdje nam je ovo što smo bili tu iskopali. Čekaj. Evo ga, ljudi. Dakle... Ovoliko otprilike blokova još treba da idemo, ok, ovdje i trebalo bi da je to to. Da, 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 ne, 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 mislim da sam jedan blok više ovdje iskopao, dobro, popravili smo to i ovdje stavljamo baklju. I sada moramo da očistimo svo ovo kamenje, ljudi, ko što vidite, da bi tu bilo prostora za sve te gluposti i to. Inače, stvarno mislim da mi nije pametno na ovo da trošim dijamantski kramp, ali dobro, ono, zato što nemamo puno dijamanata, pa kontate ono, ljudi. Ok, ljudi, dakle, ovo ćemo da postavimo, čekaj, čekaj, ovdje. I čekaj, moramo još baklji da stavimo, pošto je jako, jako mračno, ljudi. Mislim, ne izgleda kao da je jako, jako mračno, ali kontate ono, ljudi. Jeste dovoljno da bi se spawnali svi oni mobovi i to. Sada valjda nije. I čarobiranje ljudi. Čekaj, čekaj, čekaj. Police nam trebaju ljudi. Zato nam treba još dosta, dosta kože da bismo mogli to da napravimo. Čekaj. Ne možemo ništa. Treba nam lapis ljudi. Čekaj. Imamo tu lapis, inače ovdje mi treba jedna baklja, tačno imam osjećaj kao da tu može neko da se spona, jer nemamo dovoljno ovog. Ok, čekaj da vidimo sad ovo. Da li će biti dovoljno... Čekaj... Jel možemo išto od toga da uzmemo... To je ljudi, to! Prvi put smo enchantovali nešto u Minecraftu, kao što možete da vidite. I šta sad možemo s njim? Učinkovist 2. Čekaj, šta imamo sa time ljudi? Ne razumem se u enchantovanje toliko. Čekaj da probamo da kopamo malo ljudi. Ovdje negdje imamo zvuk od skeletona i tih ostalih gluposti, tako da...
Okej, inače tu nam je portal, da znate da se to čuje. E, ovdje imamo zvukove skeletona, kao što možete čuti. Ne znam jeste li čuli. Čini mi se da malo brže ide, ili mi se samo čini ovaj kramp. Čekaj, moramo baklju da stavimo. Uzet ćemo običan kramp sad. Pošto nećemo da trošimo taj dijamantski na to. Okej, okej, tu je pećina ljudi. Možda ovdje. Da vidimo tu. Da, ovuda možda možemo ljudi. Samo da razbijemo ovaj deo tu. I to je to. Čekaj. Dakle, evo nas ljudi, kao što vidite. Ovdje imamo tog skeletona. I to je to, nemamo više tog skeletona. I mislim da je ovo onaj deo. Ovo je samo voda ljudi, bukvalno isto kao što imamo gdje nam je rudnik, isto tako i ovdje imamo samo vodu, tako da smo otkrili i taj deo ljudi šta je. Zato što još od prvog puta kad smo počeli da kopamo, da li je bila druga, treća, četvrta epizoda, tako nešto, jer smo tad čuli ovdje nekog skeletona i ja mislio svo vrijeme to neka pećina kad ono ljudi to samo onaj bila ta voda, ajde vidimo da... Imamo ovdje dalje još neke pećine i to da proverimo, inače ovdje imamo ugalj i ovo, je moguće da ja to nisam ladno iskopao ljudi? A bukvalno od druge, treće epizode ili četvrte je to tu. Dakle, sad ćemo mi to lepo da uzmemo sve. I sad ćemo mi to lepo da zatvorimo, to je to. I sad ćemo mi lepo da siđemo dole. Znači ovdje nam je kraj kao što vidite, a ovdje... je bila neka pećina i ovdje negdje znam da ih imamo, samo što se sad ne čuju. Okej, za 5 blokova će kramp da nam pukne ljudi, čisto onako da znate. Eto vidite ljudi, i ovdje negdje mora da ima ovih, kako se zovu, mora da ima tu negdje ovih mobova i to. Samo što ih se više ne čuju, a ranije su tu negdje bili. Okej, jedino što čujemo je lava za sada. Ne znam gdje ćemo onda ljudi. Bukvalno ne čujem više ovdje nikakve mobove, a ranije su se čuli. Mislim, druže, ono, nije mogla pećina samo ovako da nestane skroz random. Čekaj. Ajde, poslušat ćemo još malo. Da li će da se čuju. Okej, ne čuju se. Nema ništa od toga ljudi. Tako da ne znam šta ćemo onda. Kad se više ne čuju tu mobovi. Ne znam šta onda da uradimo ljudi. Najbolje da se vratimo ovamo gore. Inače, ako mislimo još da se bavimo tim enchantovanjem, treba će nam dosta još lapisa i to. Nego, bilo bi korisno da napravimo i farmu krava također. Gledajte zašto, zbog dva razloga. Da bismo dobili achievement, jer se za to dobije achievement. I također da bismo imali kože, jer nam koža treba da bismo napravili i one knjige ljudi. Koje nam trebaju ovdje za enchantovanje. Možemo mi da enchantujemo i bez knjiga, ali možemo nešto jako, jako slabo. Uglavnom, ljudi, čekaj sad. Šta sam teo da uradim sad? Noć je napolju opet. I da li imamo blizu neke krave? To bismo trebali da proverimo ljudi. Čekaj. Ovako. Ostavi ovo sve što ti ne treba tu. Zamislite, izgubim ovaj dijamantski kramp. Ali bi to bilo loše ljudi. Nego gdje su nam ove kokoške sad? Da idemo u ovu baštu ljudi. Samo da nemamo tu neke hripere, dobro je, nemamo ih valjda. I uzet ćemo ovu šećernu trisku. Ona će nam trebati da bismo napravili onaj, kako se zove, da bismo napravili papir koji će nam trebati za te knjige i papire. Okej. Ovo nam također treba. To ćemo sad opet da zasadimo.
I ići ćemo da vidimo kako napreduju kokoške, jesu li konačno prasle kokoške. I morat ćemo ovo meso koje imamo da ispečemo, čekaj. Dakle, da vidimo kakva je situacija tu ljudi. Ne! Šta ja radim za malo da sam ih pustio da pobegnu? Čekaj. Ok, imamo tu ove jaja kao što vidite. A kako mi to da pokupimo sad, a da ne upadnemo? Ok, moramo da pazimo sad da nam ne pobegnu, jer je tačno tu izlaz, dobro je nisu pobegli. I pred kraj epizode želim da proverimo da li možemo ovdje da pronađemo neki, kako se zove, neki onaj, znate, krave, da li možemo neke da pronađemo. Ok, popunili smo ovo, nismo baš popunili, ali dobro. Okej, okay, pazi ti to koliko kripera mi ovdje imamo. Šta nam kriperi ovdje prave neku žurku ili nešto? Au, ljudi, kako sam odleteo zbog kripera. Okej, okay, koliko god baklja da stavimo nikad nije dosta, tako je to sa tim kriperima. Ne možemo da sprintamo zato što nismo jeli hranu, ljudi. Okej, okay. Uglavnom... Jel nam je to kriper ladno iskopao ugalj? Uglavnom, tamo gdje se nalaze konji, trebalo bi da tu imamo i krave, ako se dobro sjećam. I trebali bismo farmu krava isto da napravimo. Okej, ovdje imamo konje. Samo da vidimo gdje su tačno. Inače, malo je glupo ono što smo izgubili one vukove čim smo ih pronašli. Da, ovdje imamo i krave i konje. Evo je krava. I treba nam još jedna krava, samo jedna nam ništa ne znači, dve nam trebaju. Okej, ne trebaju nam ovce, toliko trebaju nam krave, ljudi. Čekaj. Okej, prate nas kao što vidite, što je dobro. I stavit ćemo ih ovdje na isto mjesto, šta fali, ljudi. Ajde! Dolazi vamo, e! Kravo, šta nećeš pšenicu više? A daj druže ono, prati pšenicu ono. Hoćeš da pratiš ili ne? Okej, mislim da nema ništa od ovoga. Čekaj, čekaj, šta ćemo mi sad ovdje ljudi? Krava neće da nas prati. Okej, dakle neće da nas prati i to je to. I onako nam ne znači ništa ako nemamo dve krave, nama dve krave trebaju ljudi. Tako da nema ništa izgleda od toga. Treba će nam... NE! Ne ljudi! I sleti će kokoška ovdje, jel realno ovo ljudi? Znači ljudi uglavnom... Šta sam ja teo, treba će nam... Još krava ljudi, to ćemo vjerovatno u sljedećoj epizodi zato što će koža da nam treba, da napravimo te knjige i to. Pa nadam se da vam se svidio ovaj video u kojem smo kao išli da tražimo nešto i na kraju nismo našli ništa, našli tri vuka, pripitomili ih i izgubili ih. Uglavnom nije nešto dobro prošla ova epizoda osim toga što smo napravili onaj enchanting table. Pa nadam se da vam se svidjela epizoda, ako jeste ostavite like, subscribe, zvonce, šerite video, uđite na Discord server i to je to, pozdrav.